Ivan Marinković strahuje za život ćerke Lene, koje je, kako tvrdi, njegova bivša žena Goca Tržan često vodila u Đurđevo kod ubijenog kuma. Mario Tratić je upucan u utorak, navodno zbog dugova svog oca, a Marinković tvrdi da otad nema mira, jer brine za bezbednost svoje naslednice. Mnogo se plašim za Lenin život, ne mogu da se smirim, dođem i da udarim glavom o zid. Pitam se s kim se to moje dete druži, pošto je često u Đurđevu gde se desilo ubistvo. Lena provodi više od pola letnjeg raspusta tamo. Šta bi se desilo da je pošla sa Gocinim mužem Rašom da se vidi sa Marijom i da su ga tada upucali, pita se Marinković. On dodaje da su mnogima usta puna toga kako je on alkoholičar, lopov, dužan zelenašima, a da je sad isplivala prava istina o tome u kakvom okruženju Lena raste. Ko je zapravo bio Gocin kum? Ima 28 godina, a ubijen je. Zbog čega? Gde ima dima, ima i vatre. U mom okruženju niko nije upucan ili ubijen. Imam tri kuma i svi su čestiti momci. Jedan me venčao sa Gocom, drugi krstio Lenu, a trećem sam ja krstio dete.